Dobar dan i dobrodošli na ovaj razgovor ili tribinu koju organizuje Fondacija Slavko Ćuruvija uz pomoć USAID-a. Ovo je inače jedna u nizu debata o položaju pre svega lokalnih medija i funkcije u kontekstu funkcije lokalnih medija u kontekstu javnog interesa. Ja sam malo pročitala analizu u vezi sa Kragujevcem i položaj lokalnih medija u Kragujevcu i bilo bi lepo da je Kragujevac incident u Srbiji i da samo u Kragujevcu novinari imaju osjećaj poniženosti, da samo u Kragujevcu kada pitate građane i građanke kažu da ne postoje lokalni mediji, odnosno da ne funkcionišu u njihovom interesu, da se samo u Kragujevcu novinari suočavaju sa različitim pritiscima, koliko sam razumela više ekonomskim ovde nego direktnim političkim, da je samo u Kragujevcu problem projektnog sufinansiranja, jer bi to značilo da živimo u najmanju ruku u Švajcarskoj. Nažalost, to nije tako. I Kragujevac i novinari i novinarke u Kragujevcu se suočavaju sa manje više sličnim stvarima sa kojima se suočavaju novinari širom Srbije, uključujući i velike gradove, mnogo veće od Kragujevca, poput Beograda. Ali ono što je ključno pitanje jeste na koji način i kako prevazići tu situaciju, da li je pitanje promena položaja novinara pre svega, pitanje lične hrabrosti i da li to inicira promenu ili je pitanje sistemske promene i kako do nje doći. Ovde su naši gosti, mada ja nekako, iako sam domaćin danas i moderator, osjećam se kao gost i hvala na prilici svakako. Tu je Miroslav Jovanović, glavni urednik Kragujevačkih novina, dobar dan, hvala što ste ovde. Marija Obrenović, novinarka portala Presek, dobar dan. I Ilir Gaši, programski direktor Slavko Ćuruvija fondacije. Dobar dan, Ilir, hvala što si ovde. I ja bih počela od jednog pitanja, sad smo u kolima kako smo putovali, googlali ove i šta se dešava i kaže, Ilir, jesi ti znala da je danas dan novinara? Jeste vi znali danas da je dan novinara danas Srbije? Jeste znali? Danas je 27. marta, tako? Da. Na nije 27. marta nešto drugo iz istorije. Marija, jesi ti znala? Ne, meni je 27. mart nešto ono treće, potpuno privatno, tako da nisam uopšte. Ni ti, Ilire, nisi znao, to mi je sve jasno, ali šta to govori zapravo o nama, jel? O profesiji? Prilike da sebe stavljamo na poslednje mesto. Pre svega i da negde vrlo često izveštavajući o problemima građana ne razmišljamo o svom položaju. Negde čak mislim da sve ono što se dogodilo u novinarstvu u Srbiji se zapravo dogodilo zato što mi dugo, dok su se promene dešavale, dok su se zakoni menjali, dok su se uslovi menjali, zapravo nismo razmišljali o svom položaju. Mi smo se svog novinarskog položaja setili tek onda kad smo stigli do kraja, kad smo udarali ispit. Jeste vi slažete sa koleginicom da smo se odrekli od sebe? Pa da vam kažem, za ovu poziciju medija i novinara koji se bave ovim poslom, ne bih sada delio na ravne časti, ali podjednako su ili dovoljno dosta su krivi i sami novinari, odnosno naša branša, profesija, koliko i ova druga strana politika. Krivicu u toj medijskoj sferi, medijima i novinarima vidim pre svega u tome što je poslednjih 15-20 godina, ne znam koliko, u novinarstvo uplovilo toliko mnogo neobrazovanih, netalentovanih, neradnih, onda novinara politički svrstanih, tako da danas imamo situaciju ne samo zbog toga, ali i među ostalog zbog toga da jedan veliki broj medija i nažalost ne znam koliko novinara su više u službi političkog marketinga ovih ili onih političkih opcija nego onog profesionalnog novinarstva. Normalno da kad smo tako podeljeni, tako inficirani lošim ljudima, odnosno neprofesionalcima u branši, da i neka naša borba za bolji status ne može da bude uspešna. I pored toga što imamo
i udruženja i raznorazne asocijacije i sve ostalo, tako da. A naravno, teško je i boriti se u okolnostima u kojima jesmo danas, kada je jedan od strateških ciljeva vladajuće politike da medije stavi ili direktno u svoju funkciju, ili ako se tome operu, dakle ako bi hteli da rade po standardima profesije, onda se na razne ali vrlo perfidne načine gleda da se oni marginalizuju, unište i tako dalje. Ilire, vidim da si uzao mikrofon, jesi hteo nešto da dodaš ovome ili... Tako mogu se ovome. Inače, 27. mart je ustanovljen 2001. godine, ustanovilo ga je Udruženje novinara Srbije povodom godišnjice izlaska prvih novina na srpskom jeziku, ako se ne vrame, 1792. godine. Tako da možete da pogledate kasnije. Ali ja bih da se sada vratimo, odnosno da uđemo u ovu priču zbog koje smo ovde. Videla sam, Slavko Ćuruvija fondacija razgovara sa lokalnim medijima mesecima unazad i između ostalog i sa vama u Kragujevcu, sa novinarima. I videla sam da postoji utisak koji delimično nije tačan, a vas dvoje dokazujete to, da je ključni utisak da u Kragujevcu nema lokalnih medija koje rade u interesu građana. Jel' tako? To je neki ključni generalni utisak, jer je većina medija pod kontrolom, političkom ili nekom drugom, i većina, a zapravo u Kragujevcu postoji, možda da krenemo od te teze, ipak postoje neki mediji, jedan nedeljnik, postoje portali koji funkcionišu i koji rade u interesu građana i građanki, odnosno svoje publike. Marija, dakle, ta percepcija nema lokalnih medija nije tačna? Apsolutno nije tačna. Mislim, ima lokalnih medija. Nema velikih onih lokalnih medija na kakve su građani Kragujevca navikli, kao što su televizije. Odnosno, ima ih, ali rade tako kako rade. U principu ima medije, nisu samo portali, nisu samo novine, tu i nekoliko radiostanica koje sasvim pristojno rade, ali su se u jednom momenta, između 2014. i 2015. oni mainstream najveći mediji srušili i onda imate tu generalnu sliku da lokalnih medija u Kragujevcu nema. A zašto je ima? Ako oni postoje? Zašto je slika o Kragujevcu takva kakva jeste, ako vi funkcionišete? Pa zato što su, kad kažete medije, uvek nekako na prvu loptu građani misle na televiziju. I vi ste imali dve lokalne televizije koje su sasvim pristojno radile, onda su se nekako sticam okolnosti istog momenta se desilo što promena vlasti, pa imalo uticaj na ovu televiziju koja je bila gradska, što to da je takvo osiguranje propalo tako kako je propalo i onda je povuklo za sobom Kanal 9 koji je bio u njenom vlasništvu i sad te dve televizije rade tako kako rade, trude se, muče se, prave neki program ili ga ne prave zapravo ili zapravo on ne liči na ono što bi trebalo da bude televizijski program i što bi trebalo da bude izveštavanje u interesu građana i onda kad kažemo onda, ima li medija u Kragujevcu? Nema. Zašto? Zato što nema televizije. Miroslav, ima li medija u Kragujevcu? Pa, ja nešto nisam vešao mikrofonima, dobro. Ima ih, ali su na izdisaju. Prosto, tako su okolnosti da u ovim uslovima medije ne mogu da funkcionišu onako kako bi trebalo ili kako su nekada radili. Ovde je pre svega isforsirana jedna televizija, koja je klasična politička televizija, za čiji status ja ne znam ni šta da kažem danas, ona je negde letos po onoj vladinoj uredbi predata ponovo na upravljanje vlasništvo, osnivačka prava su preneta Skupštini grada na 6 meseci, ti pola godine je isteklo, međutim ona i dalje nastaje da radi kao televizija pod patronatom lokalne skupštine. Dobro, ali u čemu? I prosto sav novac
namenjen medijima se već evo godinama sliva isključivo i samo u tu kuću. Ali zašto vi recimo možete da funkcionišete kao kritički medij, a jedna ta televizija ne može? Ili neki drugi pisani medij? Dakle, šta, je li to pitanje lične hrabrosti i lične odluke ili pitanje nečeg drugog? Ma nije pitanje lične hrabrosti, bar za nas starije, mi smo se kalili godinama, tako da više nema tu podele, ono, hrabri, bojažljivi, što ja znam. Prosto okolnosti su takve da lokalni mediji, ni televizije, ni radio stanice, ni pisani štampani mediji, prosto ne mogu da žive od samofinansiranja. Možda je to i moglo tamo pre ove velike krize 2008. godine, ali od tada pa nadalje prosto stala je reklama, odnosno ograničeni su prihodi od komercijalnih prodaja komercijalnih sadržaja. I drugo, znate šta, postoje vrlo perfidni načini na koje se potencijalni oglašivači odvraćaju od medija koji nisu, koji ne idu ni zlaku vlasti. Šta su to perfidni? Koji su pa perfidni, recimo, ja sam imao prilike da čujem više ljudi odavde, poslodavaca ili nekih ljudi koji bi bili, recimo, spremni da daju nekakvu reklamu za novine, ali kažu, evo, daćemo reklamu, već za dva dana imat ćemo finansijsku policiju u firmi, imat ćemo neke inspekcije, imat ćemo, a kad vam oni dođu, oni će uvek nešto da vam nađu, da vas kazne ili šta ja znam. Naprimjer, to je jedan od tih načina. Prosto na neki način su i ti ljudi, dakle ti potencijalni oglašivači, zastrašeni, njima se, ne preti se otvoreno naravno, ali uvek ljudi iz politike nađu načina da im kažu no, tamo se ne daju pare i tako dalje. Ilira bih pitala sada, da li je, kako bih rekla, ja sam zaključila u najavi da Kragujevac nije ekskluzivan po položaju medija, jel tako? Pošto je Slavko Ćuruvija fondacija radila, ima jednu vrstu uvida u položaj lokalnih medija širom Srbije. Dakle, u čemu se ili da li se razlikuje, ajde tako da kažem, položaj medija u Kragujevcu u odnosu na neke druge gradove? Govorimo o lokalnim sredinama, dakle ne govorimo o nacionalnim. Da, Kragujevac očigledno jeste specifičan po toj situaciji sa nekada gradskom televizijom koja je onda privatizowana, pa je onda vraćena u neko polustanje između gradskog i privatnog vlasništva i to stanje ne rešava. To je jedna specifičnost, druga je vezana za činjenicu da ovde ne postoji projektno sufinansiranje, dakle novac se ne distribuira na način na koji je to zakonom predviđeno i to su stvari koje su drugačije nego u većini gradova, ali u svim... Ali to bolje ili gore, mislim, ako možemo tako... Mislim da, ako govorimo, ako uzmemo kao pokazatelj stanja, ako uzmemo kao pokazatelj stanja kvalitet javnog informisanja i nezavisnost medija ili integritet novinara, Kragujevac se tu, nažalost, ni po čemu ne izdvaja iz jedne prilično ravne i sumorne slike u kojoj ne samo da su mediji na izdisaju, već se nigde ne vidi i naznaka rešenja koje bi moglo da ih spasi. Kao što su sagovornici već govorili, imamo političku elitu koja je povezana sa ekonomskom elitom, koja, budući da tržište, ako uopšte i postoji, jeste veoma malo i jeste zavisno od centara moći, dakle, na takvom tržištu politika je u stanju da malom količinom novca u suštini potpuno kontroliše rad medija. Ono što postoji od slobodnih ili nezavisnih medija, ovdje ili bilo gde drugde, postoji kao incident koji, verovatno, nažalost, ima ograničeni rok trajanja, jer entuzijazam se ne može jesti. Mediji će u Srbiji biti slobodni onoliko koliko su sistemska rešenja, da se vratim na ono koje je prvo pitanje, koliko su sistemska rešenja prisutne. Te, zapravo nije toliko stvar ni u sudbini medija. Stvar je u tome šta je posledica ovakvog stanja u medijima. Posledica ovakvog stanja
je da u gradovima poput, na primjer, Požarevca, kada dođe do rizika da je voda koja se koristi za piće zagađena, to niko ne sazna danima nakon što je takva mogućnost uočena, zato što ne postoji medij koji bi o tome izvestio, ili izvesti jedan medij, pa ga automatski tuže iz gradskog vodovoda. Imate situacije, dakle, u kojima građani neće saznati stvari koje su od najneposrednijeg značaja za njihov fizički opstanak. A sad zamislite koje su to sve druge informacije koje građani neće dobiti. I sad zamislite to na teritoriji cijele ove zemlje, za sve građane koji u njoj žive. Koje su šanse da mi saznamo bilo šta o zloupotrebama u vlasti, u korupciji, o ukradenom novcu, pročerdanom novcu, bilo čemu, dakle, što jeste u suštini važno za nas. I to je, ja mislim, posledica i to je razlog koji se mi bavimo i medijima i ovim projektom. U kojoj meri, Marija, su građani zabrinuti zbog činjenice da u Kragujevcu ne postoje mediji ili da su mediji koji kritički izveštavaju i u njihovom interesu o tome šta se dešava u gradu, u kojoj meri su zbog toga zabrinuti ili uznemirani? Da li ih je briga zbog toga? Mislim da nisu sve do momenta dok se ne desi neki incident. Oni zaista nisu i ne razmišljaju o tome. Moja neka privatna i lična i iskustvena teza je da svako informisan onoliko koliko hoće o bilo čemu i da ako želite da nađete neke informacije, onda možete da ih pronađete, ima dovoljno zaista medija. Ali onog momenta, ovome što Ilir priča, da, ako se, ne znam, dogodi da voda nije ispravna ili ono što se dogodilo u meni, tog momenta onda su sve uperene u medije lokalne. Ali koje? U televiziju opet, u tom. U takvim incidentnim situacijama prosto nekako po inerciji ljudi okreću televiziju ili opet, naravno, neke druge generacije idu na internet sad. E sad, mene zanima kako, recimo, ako građani veruju tim RTK i ne znam, kanal. Verovali su. Ili verovali. Ali zašto i se po tvom sudu vraćaju u incidentnim situacijama koji sada ne veruju? Zašto se ne obraćaju vama? Zato što je to navika. Zato što kao što imate čitalačke, tako imate i gledaločke navike. Građanima Kragujevca i radio televizije Kragujevac i Kanal 9, još čak i pre toga su postojali Kanal 9 više od 20 godina, radio televizije Kragujevac tamo s kraja 90-ih. To je nešto što je navika. Svakako neće okrenuti nešto u deset. Ili hoće nešto da je. Palo mi je na pamet to što je rekla o navici. Moja mama, kada govori o kupurnoj supi, naziva je državnom supom. Imate kao domaću supu, imate državnu. Tako je kod nas nekako kao da su se medije tradicionalno razvili kao glasila države, koje su potpuno kontrolisane. Nažalost, ili nekim čudom, možda čak i manje kontrolisane pre 40 ili 50 godina nego danas, ali svejedno, država je bila ta koja ih je pokretala, koja ih je koristila kao megafon. I mi uopšte nemamo izgrađenu kulturu kao građani da posmatramo medije kao one koje treba da preispituju to što država radi. I zato ja mislim da se građani pre svega vraćaju tradicionalnim medijima i televiziji, jer prosto hoće da čuju šta je to što zvanično ima da nam se kaže. Dobro, ali to je jedno vrzino kolo u kome građani nisu edukovani, dakle ponašaju se po inerciji, jel? U 7:30 na RTS-u da pustiš da šušti, svi bi, cela Srbija bi čekala da vidi hoće početi dnevnik, jel? Mislim, okej. Ali ko će da ih edukuje ili ko će tu javnost da uputi na, ne znam, Nedeljnik ili na neki portal? To jeste vrzino kolo. To jeste problem. Ali to znači, ja recimo ne očekujem, možda sam ja samo previše pesimističan u tom pogledu, ali kada govorimo o medijskoj pismenosti, ja ne očekujem da je nju u ovakvom sistemu moguće implementirati kroz institucionalni obrazovni sistem. Je li to odgovornost novinara, jel? Ne medijima, novinara. Ne bih ja preterivao sa odgovornošću novinara. Možemo da pričamo o tome detaljnije. Ja bih, ali dobro. Samo izvod. Mislim, kažem, to je užasno važna tema. Da li je koka ili jaj, da li su krivi novinari ili mediji ili država što ih pritiska ili pogoda ih pritiska. Ja mislim da ima svega u nekoj meri. Miroslave, pitanje za vas. Da li, prema onome što sam ja videla kada je reč o položaju novinara, dakle, novinari su u ekonomski jako lošem položaju u Kragujevcu kao i u celoj Srbiji, jel? Mislim, i to je. Dakle, da li biste rekli da ste vi u Kragujevačkom Nedeljniku
ili Marijine kolege, da ste u istom ekonomskom položaju kao mediji koji su pod kontrolom lokalne vlasti. Jer su oni boljem položaju nego vi, imaju bolje plate nego kritički mediji. Ili je to manje više, ne pitam sad, zato što zapravo hoću da dođemo do, zašto, ako je sve isto, jel? Zašto onda neko radi protiv javnog interesa i bavi se propagandom za iste pare, ako možda radi u javnom interesu i da se time ne bavi? Eto, to je... Evo da vam kažem, ja ne znam koliko zarađuju kolege u RTK tamo. Ja znam trenutno svoju poziciju, ja ću za 3-4 mjeseca u penziju, a dočekat ću je na birovu rada. Ne mislim da virimo u tuđ džep, pa nego prosto jednostavno, govorimo... Jednostavno, ali mislim da nije tu glavni problem. Na prvi pogled gleda da je novac, financije, jesu one ozbiljan problem. Ovde u Kragujevcu je problem pre svega odnos prema novinarima i medijima, odnos pre svega od nosilaca javnih funkcija. To nije samo odnos nepoštovanja, to je odnos jednog apsolutnog nipodaštavanja. Na koji način se to manifestuje? Na koji način? To je pre svega na način... Nešto oni nas ne pozivaju da s njima pijemo kafu, uostalom mi s njima i ne treba da pijemo kafu, ako ona ne ide uz neki razgovor ili zvanični susret, nego stvari u tome što su, kako smo mi ranije, ta starija generacija novinara govorila, što su izvori informisanja zatvoreni. Dakle, informacije su nepristupačne. To se radi na razno razne načine. Pre svega, ja mislim da je opšte poznata stvar da naš gradonačelnik ni sa kim ne komunicira od novinara, osim ponekad što se pojavi na ovoj zvaničnoj radioteleviziji. Ja sam imao tu sreću da sam 3 mjeseca posle njegovog izbora dobio intervju, primio me na razgovor i onda je rekao, ja sam to mnogo puta ponovio do sada, rekao mi je jednu rečenicu koja je meni bila neshvatljiva i sada ne mogu da je razumijem nikako, a ona je parafrazirajući bila otprilike ovako, pitao sam ga zašto izbjegavate novinar, odnosno javnost, on je rekao u buduće kad se budem ja oglašavao znači da se dešava nešto mnogo krupno. Ako vam to nešto kaže gradonačelnik, sa šta je to po njemu mnogo krupno, ali on se tako ponaša. A kako vi to razumete? Prvo, razumem tako, da mi ne možemo da dobijemo ne samo izjave, stavove, mišljenja, intervjue, ne znam u kojoj formi to da bude, nego da možemo da dobijemo elementarne podatke, informacije o nečemu što nas kao novinare interesuje, osim ako to ne ide u prilog aktuelnoj vlasti. Dakle, bilo koju škakljiviju temu da otvorimo, podataka nema. Postoji tamo služba za informisanje preko koje bi trebalo da se zakazuju razgovori. Ali ja sam recimo videla, oprostite što vas prekidam, upravo u tom pristupu informacijama od javnih, da je Kragujevačka lokalne institucije prilično poštuju zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i da na zahteve odgovaraju. Ne znam gde ste to videli. Ja ovdje živim i radim, imam ovdje još kolega koje rade, na kraju bilo je kolega koji su sa strane dolazili, ponajviše iz Beograda, koji su se pitali zašto gradonačelnik, ne samo on, nego ni ostali, nikoga ne primaju. Recimo, moja redakcija je pokušavala x puta da dobije neke podatke, recimo o trošenju budžetskih sredstava para ovde. Nikada nismo mogli da dobijemo ni sagovornika, niti podatke. Dakle, jednostavno, nemate informaciju. Znači, pokušavali ste i preko kancelarije, preko poverenika za informaciju? Nismo pokušavali preko poverenika. Jednostavno, ja uvažavam, veoma uvažavam rad poverenika. Međutim, dok mi te informacije preko poverenika dobijemo, one će nekad postati i bajate. Na kraju mislim da je pre svega obaveza tih ljudi koji su nosioci javnih funkcija da komuniciraju sa novinarima, da im daju one podatke koji su im potrebni, ne samo funkcioneri, nego postoje tamo i službe i uprave koje tim podacima raspolažu.
Nemoguće ih je dobiti. Ovde su jedino sednice Skupštine grada otvorene za novinare, sednice gradskog veća, odnosno te neke gradske vlade svoje vremeno su bile otvorene za novinare, sada nisu, niti mi ikada znamo kada se oni održavaju, jedino se pod svestom na sajtu grada objavi neka štura informacija šta je gradsko veće odlučilo. Ali kažem vam, evo, za ovih 40 godina koliko se profesionalno bavim novinarstvom, nikada nije bilo teže doći do činjenice, podatka, onoga, onih osnovnih elemenata bez kojih ne može da se radi novinarski posao. Pa o čemu pišete onda? Tako da... Pa pišemo. Pišemo onome do čega možemo da dođemo. Dobro, postoje tu i neki insajderi, postoje neki novinarski trikovi kako se od toga dođe, međutim sve to uvek bude rizično jer nekada nije provereno, nekada je nemoguće dokazati, a prosto, komunikacija između novinara i nosilaca javnih funkcija ovde ne postoji. Čak su i procedure dolaska do informacija u tom javnom sektoru, javnim preduzećima, da li državnim ili lokalnim, toliko iskomplikovane da recimo skoro smo tražili nekakve najobičnije podatke o strukturi penzionera u Kragujevcu. Obratili se ovde fondu, PIO fondu u gradu. Čovek koji je veoma raspoložen da vam date podatke, kaže ovako, morate da nam pošaljete mail, u redu, poslaću vam, pa on taj mail mora da prosledi svoje centrali u Beogradu, pa da mu oni daju dozvolu da to bude, a kad će da bude, pa ne znam, bit će za nekoliko dana ili da li će biti uopšte. Eto, mislim, ili, evo, skratim ovom informacijom, dogodi se nešto iz domena policije ovdašnje gradske. Ako policija o tome ne da javno saopštenje, a mi se znamo za to, onda ide ista procedura. Piše pismo ovde policijskoj upravi i policijska uprava piše gore da li ministarstvo ili kome centrali u Beogradu. Novinar pita, a kad ćemo mi da dobijemo mogućnost da dobijemo te... Onda kad oni jave nama iz Beograda, znate šta, novinarstvo je uvek trka sa vremenom, a vi ovde izgubite vreme i na kraju krajeva to je način da se do informacija ne dođe, a ne da se poštuju neke procedure. Marija? Mi smo u principu od starta, od prvog puta kad smo pokušali da dobijemo zapravo odgovore na najgluplju moguću anketu, mislim onako nešto, vrlo smo bili raspoloženi da pričamo sa gradonačelnikom, pošto smo u tom momentu, samo što smo krenuli da radimo, to je bilo prošle godine, donet je novi zakon, odnosno neke izmene zakona o finansiranju lokalnih samouprava i nas je interesovalo kako gradonačelnici sad reaguju na to što će finansije lokalnih samouprava trpeti zbog te promene zakona, ali će joj znatno manje biti prihodi i dobili smo, ne znam, gradonačelnicu Smederevo, ovo, ono. Bukvalno je bilo napišite šta hoćete, znači svima su dobili isti zahtev, znači vaš odgovor pisan, ovo je anketa, zarez, nećemo da ispravimo, samo iz Kragujevca nismo dobili odgovor. A koje je objašnjenje? Da nema šta da kažem na tu temu. I da možemo da se obratimo, ne znam, za 15 dana, ili tako nešto. Jednostavno nije želo da odgovore. Mi smo tad shvatili da zapravo najbanalnije informacije nećemo dobiti i onda smo prosto sve podatke koje dobijamo, dobijemo putem zahteva za dostupnost informacije od javnog značaja. E pa, to je taj podatak, tako je, to poštuju? Tako je, apsolutno. Ba, a kako je sad, mislim, to je potpuno... Apsolutno, šta god smo tražili... Ambivalentan odnos zapravo prema medijima. Da se jedne strane poštuju, jer mogu i da ne poštuju pa da plaćaju kazne. Jel? Mislim, može i to da se dogodi, da se to dešava. Naše, moje iskustvo, moje kolege iz redakcije, da zaista sve što smo ikada tražili, pošto ja radim u Local Pressu kao udruženju medijskom, i te podatke kad sam tražila kao tehničko lice u Local Pressu vezano za finansiranje radiotelevizije Kragujevac, za silne odluke koje su... Znači, nikad se nije dogodilo da nam ne odgovore. Čak i kuriozitet, ja sam to pričala, taj dan sam zapravo sa kolegama iz Fondacije Ćuruvije pričala,
Ja sam tražila neke podatke iz Skupštine grada, pošto sam masu dokumentacije tražila, meni ujutru pozvao šef kabineta gradonačelnika da mi se izvini što oni ne mogu to danas jer ističe rok od 15 dana. Ali će sigurno u roku od 3 dana mi pošalju, posle 3 dana su me nazvali i rekli su mi evo šaljemo, hvala vam što ste bili strpljivi. Dobro, ali koje je onda objašnjenje da oni, da zapravo, da li je to strah? Moje objašnjenje zapravo, to je moj utisak, to uopšte ne mora bude tačno, je da zapravo sam gradonačelnik potpuno privatno ima strah od medija. Zaista ima strah od medija, jer se više puta na nekim konferencijama dešavalo da nešto, da ne kažem onako, prosto narod lupi, pa da to izađe u novinama, ili da ga novinari posle par dana pitaju, aha, vi ste ovo najavili, šta je to bilo, i onda je najbolje, ja ću kvartalno da se oglašavam na RTK, da sednem preko puta novinara koji će me pita šta ja hoću, i to je super. Jer Miroslav je rekao da su... To je moj neki lični utisak, to uopšte ne mora da su izvori informa... Dakle, da su izvori... Da ne dobijate čak ni pozive za, ne znam, neke sednice bitne... Ne, što se tiče sednice gradskog veća, to nije tačna informacija. To nije praksa ove vlasti. Sednice gradskog veća su bile zatvorene, ja mislim, 2010. i na isti način... U pogledu su bile otvorene. Jer nema objašnjenja da... Ok, on neće da da intervju ili ne... Zatvoreni su vam izvori u ličnoj komunikaciji, ali na drugoj strani gradska vlast poštuje zakon o slobodnom... Apsolutno, barem što se nas tiče. Pa zar to nije na neki način taj ambivalentan odnos prema... A kažem vam, ja mislim da to nije opšti odnos, nego je zapravo samo prosto lična trapavost u kontaktu sa medijom. Ne znam kako to drugačije da objasnim. Jer zaista sve što smo ikada tražili od Skupštine grada Kragujevca po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja, a tražila sam svašta za ove dve godine, svaki put smo prokopali. Ilir je htio nešto da kaže, izvoli. Ako sam razumeo, kolega je naveo primere PIO fonda i policije. Da. I u oba je primetio tendenciju centralizacije, dakle da oni za svaku informaciju, pa makar ona bila i tehničke prirode, moraju da pitaju Beograd. Ja mislim da tu u tome leži problem što ti imaš zapravo trend uzurpacije javne komunikacije od strane funkcionera ka javnosti i ako Beograd ne kaže može, onda toga nema. Da, ali to ne važi za lokalnu samoupravu, ovo je samo za javne preduzeće, ustanove i ostalo, da, fondove. Da, svakako je, mislim, jako negativna, jako negativna tendencija. A da li, kada govorimo o pritiscima, da li, ok, zatvoreni su izvori informacija na neki način, ali sa kojom vrstom pritisaka se suočavaju lokalni mediji? Se vi suočavate sa pritiscima? Ili su vas pustili, evo, to su ovi sede u ćošku, kleče na kukuruzu i rade šta hoće, ili imate neke pritiske koje primenjuju, političke, ekonomske, ne znam. Ko će, sve jedno. Sve jedno. Pa ne, moje iskustvo je, ja ovih poslednjih godina, nema direktnih pritisaka, u onom smislu pozvao te tamo neko pa od tih faktora, pa ti nešto rekao, pripretio, ne, toga stvarno nije bilo, u ostalom što ima da nazove kad mi uopšte ne komuniciramo ni na koji način, pa čak ni taj način. A samo sekund jedan, da li mislite, Miroslave, da ne komuniciraju sa vama jer niste uticajni i briga ih za taj mali uticaj koji imate ili zato što vas se plaše? Ne, oni ne komuniciraju zbog toga što ne mislimo kao oni, što ne idemo ni zlako, dakle što nismo njihova propagandna mašinerija. Zbog toga, da li se plaše, to ja ne znam. Nisam u njihovoj koži, nemam pojma, ali nismo ni babaroga se plašili, nismo novinari. A ovo na prethodno pitanje, pritisci. Pritisci se pre svega ogledaju sada u onoj finansijskoj sferi, odnosno kroz jedno sistematsko, tako da ga nazovem, iscrpljivanje medija. Dobro. Kako se, znači nema te reklame, nema u tome... Pa dobro, ne očekujemo mi reklame od lokalne samouprave, ali recimo, ima dosta primjera slučajeva oglašavanja. To su oni, ne reklamnih, nego tih poslovnih, ili kako se već zovu ti oglasi. Često se dogodi da će oglas radije da daju nekom dnevnom listu u Beogradu, koji 10 puta više košta, nego u ovdašnjim novinama. A ko ima veći tiraž ovde u Kragujevcu?
nacionalni, oni što, ono što stiže na kioske s nacionalnog nivoa i lokalni medij. A o tiražima nemojte da me pitate, to niko neće da vam kaže istinu o tome. Ne, ali kažem tiraž, mislim više metaforički, dakle šta, čemu se više građani obraćaju kada čitaju? Dakle, da li su usmereni na lokalne novine, nezavisne više, ili na neke nacionalne? Šta ih... Znate šta, većina građana, nažalost, 55%, taj procenat ne pominjem slučajno, plus ne znam koliko procenata, glavna informacija su ovi, ove zadruge, parovi i ostalo, i direktni prenosi svakog govora predsednika države. A kako vi onda objavljate? To je jednostavno nivo, pre svega, i političke pismenosti, političke kulture, pa i opšte kulture i obrazovanja našeg stanovništva, naših građana. A kako, Marija, objašnjavate onda to da se lokalna vlast rađe reklamira ili oglašava, kako god da... Ne, mislim da kad je Miroslav rekao oglašava, da je pre svega mislio na oglase, one koje daju na, ne u smislu... tako. Kapiram, da. Naša lokalna vlast sad iz Beograda, kad gledate nacionalne medije, vi nećete nikakvu izjavu videti. Osim to kad... koliko, ne znam, jednom ili dva puta godišnje gradonačelnik izađe na konferenciju, mislim poslednji put je držao konferenciju za novinare u kojoj se nešto zaista važno pričalo da ne su protokolarne stvari, je kad je izašao izveštaj Državne revizorske institucije. Odnosno, izvinite, Fiskalnog saveta. Ali ne, to hoću da pitam, to je vrlo, fenomenološki me zanima, zašto bi lokalna vlast plaćala skuplje Blicu ili ne znam kome, nego da plati vama, to je meni. Pa ne znam, to sad nije isto isključivo stvar Kragujevca, prateći recimo projektno sufinansiranje medija za lokal presa, ono što sam ja primetila da gro lokalnih samouprava recimo poslednje dve godine, malih, vrlo siromašnih lokalnih samouprava zapravo konkurse za sufinansiranje medija u svojoj sredini oglašavaju Informera. Zašto to rade? Ali... Morate da pitate njih. Da, kad je reč o financijama, evo sad mi je problem na tome da ne zaboravim samo. Poslednje godine, dakle, od kad je zakon o javnom informisanju, kad je to bilo 2014. ili 2015. godine, propisao projektno sufinansiranje kao isključivi način mogućeg finansiranja medija, u budžetu grada uvijek su bila predviđena sredstva za te namene. Bilo je jedne godine 60 miliona, pa 80 miliona, pa ne znam koliko. Poznata je priča, da se ne vraćam na to, da konkurs nikada nije raspisan, u stvari raspisan je jedan prve godine, ali s namernom greškom poništen i ponovo nije raspisan nikada. Ali navešću vam jedan primer. Sada pre neki dan u petak je bila sednica Skupštine grada i većina je naravno usvojila jedan izveštaj u kome se kaže da je Radio Televizija Kragujevac za 2017. godinu ostvarila dobit od 55 miliona dinara. Ista ta radiotelevizija je letos, kada je posle raskidanja ugovora o privatizaciji i preuzimanja te medijske kuće od strane grada, bila u gubicima i u dugovima, ja ne znam, pominjale su se desetine i desetine miliona dinara, ne znam tačno koliko. Evo, Marin Portal je o tome pisao, ja sam nekako izgledila baš to. Dakle, letos u julu, bio je toliki minus. Prihodi koje je Radio Televizija Kragujevac, osim minimalnih, minornih prihoda od oglašivača, imala su isključivo iz budžeta grada Kragujevca. Čak je i krajem prošle godine rađen rebalans budžeta u kome je se manipulisalo, bukvalno manipulisalo sa nekih 155 miliona, to ima kolega koji će da mi isprave ako nisam u pravu, 150, koji su prosto gurnuti u tu medijsku kuću. I šta se radi? Sada je doneta odluka u petak na sednici Skupštine grada, ne da se, kako je to propisano, novac vrati u budžet, jer je ostvarena dobit, kako je ostvarena dobit, nego da se tim novcem pokrivaju prethodni gubici. Ili dugovine. Te prethodne gubitke napravila je televizija kada je bila 100% u privatnom vlasništvu. Dakle, javnim novcem
javnim financijama, novcem iz kase grada, se popunjavaju rupe, pokrivaju gubici koje je napravio jedan privatnik iz Kruševca koji je tu televiziju kupio i koji je doveo u stanje u koje jeste. Ja nisam pravnik po struci, ali mislim da je ovde reč o klasičnom kriminalu koji, nažalost, overava gradska skupština po predlogu gradskog veća, na čijem čelu je gradonačelnik. A šta bi tu bilo rešenje za RTK, na primjer? Pa ne znam još šta je rešenje, govorite samo o činjenici šta se radi. Dakle, na koji način se, izvinite na izrazu, mulja novcem, ali ne bilo kojim novcem, nego novcem iz gradskog budžeta. To je... Zašto? Da li se izvinjam, samo kad se, što se RTK tiče, ono što je meni još interesantnije bilo, mi smo tu koincidenciju našli zato što smo koleginica Violete tražila od Ministarstva privrede da vidimo ko je taj jedan zainteresovan za kupovinu RTK, onda sam ja nešto brljajući po sajtu Uprave za javne nabavke natrčala na taj podatak da su oni maltene istog dana kad se zaključivao, odnosno kad je to raspisivano, kad se zaključivao taj, kažem, javni poziv, raspisali javnu nabavku za opremu vrednu 10 miliona dinara. I u tome portal... Ja kad sednem i kad ovako sad sednem pa razmišljam, ono, nemojte da budem prorok. Ali ako imamo situaciju da juče sad imamo informaciju ko je došao na mesto pomoćnika ministra za medije, a to je žena koja je bila direktorka nakon promene gradske vlasti, koja je završila privatizaciju, ali u ovom poslednjem završila tu privatizaciju RTK i ostala još par meseci dok televizija nije otišla dođevola. Ovo, meni liči, a po medijskim kolarima se uveliko priča da nova strategija koju pravi države koju niko nije video, predviđa neki XY javnih servisa, meni jako liči kad sve te kockice posložim da će taj lokalni javni servis za teritoriju Šumadnje sutra biti RTK. I da se ka tome ide. A to dobro ili loše za šumadijski okrug? Kako da vam kažem, čak i svaka dobra ideja, jer dosta puta... kao što je projektno sufinansiranje, ja i dan danas tvrdim možda najpravedniji način, sve možete u ovoj zemlji da izvrnete na opačke. Ali ovde nema da projektnog sufinansiranja. Da, kažem vam, to je nešto što je generalno medijskom strategijom onda bilo zamišljeno kao dobra ideja da o novcu u koji se raspodeljuju medije odlučuju ljudi koji su iz medija, a ne da se delka direktnom ugovaranju ovako se izvrnuli u svoju suprotnost. Tako i dobra ideja da imate jedan regionalni javni servis kakvi imaju neke zemlje, sad ja mogu da sedim i da teoretišem kako bi ja mislim da to treba da izgleda, apsolutno isto mogu da vam kažem da će da se pretvori u cirkus. Pa evo RTV je regionalni javni servis. Naprimer. Pa na što liči? Naprimer. Pa na što? Pa na RTS-u. A čekajte, koje je objašnjenje ili ga nema? Ili vi možete da anticipirate ili pretpostavite? Da ne, uglavnom u većini opština i gradova u Srbiji postoji to projektno sufinansiranje. I to funkcioniše, kako bih rekla, sa različitim problemima, sastav komisije je problematičan, kako se to i o tome su pisali istraživački portali, to sve znamo da sada ne ponavljam. Da ovde to ne postoji uopšte. Ne samo što ne postoji u Kragujevcu, nego vam je malte ne cela Šumadija Crna Rupa. Kako? Zato što vi ovde, što se tiče šumadijskih opština, znači raspisuje konkurs ono po zakonu redovno samo Topola, od kada bi krenuo projektno sufinansiranje. Aranđelovac je prošle godine prvi put sproveo do kraja konkursa, inače su raspisivali pa poništavali. Nijedna jedina, znači Rača, Batočina, Lakova... A u čemu je razlika između Topola i Kragujevca? Evo, mislim, kako bih rekla, gradskih vlasti Topola i Kragujevca. Šta je sad tu neka krucijalna razlika, pa oni mogu, vi ne, a ovde ne? Pa zato što, mislim, sad, zašto? Zato što ovde imate odluku gradskih vlasti da se finansira samo jedan medij, to je radio, televizija, Kragujevac. I zašto bismo mi sad ono bacali taj novac, van iz njihove perspektive, bilo kome drugo.
Dakle, RTK je na neki način metafora i uspeha i propasti medijske scene u Kragujevcu. Ono sve što se radi vezano za RTK, vi sad od nekih, ono da kažem, sporednih ljudi koje poznajete. Mi su čak i onu peticiju koju su građani potpisivali za opstanak RTK, koju su pokrenuli kolege, ona se sad tako lepo koristi i zloupotrebljava, kaže, evo, nama građani hoće RTK, hoće samo RTK i mi evo mu ispunjavamo želju građana i mi finansijamo, to je jedino ozbiljno. Evo mi imamo, ne znam, 40.000 potpisa da građani kažu da hoće RTK i to je volja građana. Da, vi ste rekli da počne, postavlja se pitanje, stvarno 40.000 potpisalo. Potpisalo? Da, evo samo da, ako mogu... Samo sekund, da. Njima je ta, recimo, peticija poslužila sad kao carte blanche za svašta. Ali, kako bih rekla? Mi smo od starta, od nekih ljudi koji tu participiraju u gradskoj vlasti, mogli da čujemo priče ispod žita, mi gledamo sve, da sačuvamo tu televiziju, da ona ostane gradska. I ovde imate 10 kolega novinara koji mogu to da vam potvrde, da su čuli od ovoga ili od onoga. Izvolite mi razpravo. Ne, da sam da kažem, znate šta, pa mi živimo u državi bez sistema. Prvo, vlada Srbije je leto donela tu uredbu po kojom se omogućava da lokalne samouprave ponovo postaju vlasnici i osnivači medija. Ona je time suspendovala zakon, ne može uredbom da se suspenduje zakon. Dakle, to je prosto, naravno da je to išlo do Ustavnog suda, da je išlo, to bi palo. Možda i ne bi kakav je Ustavni sud, da znaš. Druga stvar je, ako je sada, recimo, ta radiotelevizija Kragujevac u statusu da je osnivač, vlasnik, čega vlasnik, ne znam, skupština grada, to ne znači da automatski da ona može da finansira na način kako finansira sada, a to su subvencije, jer zakon ne priznaje više zakon o informisanju subvencije, nego isključivo projektno finansiranje, jel tako? Oni koriste to. Na toj sednici skupštine prošlog petka, odborničke grupe pokret Slobode građana, Šumadijska regija, predložio je amandman, jer bilo je reči o, nije bilo reči, nego u redu je bio i rebalans budžeta grada, amandman da se obezgadi novac za projekt sufinansiranje medija. Mada on u budžetu i stoji. Dakle, da se novac koji se vodi pod subvencije za RTK, ne kada se bukvalno RTK, nego i kako, nefinansijski. Javne mesto. Ja nemam tu tehnologiju njihovu. Dakle, da se preusmere u sredstva za projektno finansiranje. Naravno da je skupštinska većina taj amandman odbila, nije prihvatila. Dakle, to je jednostavno odnos većine, odnos gradske skupštine prema zakon o informisanju i obavezi koji... Mada i taj zakon je, da vam kažem nešto, to je poznata stvar, ne znači nešto promeniti. U ustavnom pravu na početku piše da je pravna norma ima dispoziciju i sankciju, tako mora, ti si pravnik. Mi imamo ovdje samo dispoziciju, dakle, obaveza je države, pokrajine, lokalnih samouprava da raspisuju konkurse za sufinansiranje i tako dalje, međutim nema sankcije nigde, niti... Ali ajde ovako da, onda, probamo onda... da obrnemo stvar, pošto vidim da je RTK sad tu, ja to tako vidim iz vašeg, kao da je to krucijalni problem kada je reč o ovoj strani, dakle o funkcioni, dakle svijet novac ide tamo i tako dalje. Da recimo ne postoji RTK, jel? Znači ako je RTK to taj koji preuzima novac odlukom, da to ne postoji, da li bi bilo se u tom položaju portala bolje nešto. Mislim, hoću da kažem, da li je to samo pitanje RTK ili je pitanje ipak i... Apsolutno ne. Prvo zato što, sad kažem, to su opet neke moje potpuno privatne, mi trenutno smo pričali o situaciji medijima u Kragujevcu i dosta je interesantna zapravo ta priča, ali on negde onako, da kažem, graničan slučaj u tom smislu, jer tu se sve priče zapravo prelivaju, medijska strategija i projektno finansiranje i funkcionisanje medija na lokalu i sve. Što se tiče sad našeg portala lično, mi smo zapravo krenuli tu priču, to je priča koja se razvija.
to nije nešto što, što kaže, e, to je sad tako, to je super, najbolje na svijetu. Ne, kad smo krenuli, nas troje kolega, mi smo radili nekad u Kragujevačkim, kad je se otišlo dovraga i sa finansiranjem i sa svim. Mi smo jedno po jedno onako odlaze, kao, hajde da pravimo sad neku našu priču i da pokušamo da radimo nešto na zdravim nogama. I da koliko, toliko pokušavamo, tad sam im rekla, ljudi, ovo nije trka na 100 metara. Ovo je maraton, što znači da ćemo morati onako da krenemo. Mi zapravo negde pokušavamo da napravimo medije koji će sam sebe da izdržati. I to nam je cilj. U situaciji u kojoj su nam zatvoreni izvori finansiranja i u situaciji kada se kompanije plaše da se oglašavaju. Pazite, mi zaista moram da priznam, kažem, još nismo ni krenuli do toga, ono što, na čemu mi sad radimo, jeste nam povezane posete, neki jači, bolji, vrlo mediji koji su prošli kroz to nam pomažu u tome. Ovo, da podignemo posetu, da podignemo priču, da organizujemo redakciju. Ono što ja imam sreću da znam da pišem projekte, pa smo mi dobar deo lepo isfinansirali od projekata prošle godine. Kažem, lepo smo prošli. Priču smo u startu pomerili taj fokus, ali mi nismo lokalni portal, nego smo krenuli da radimo prosto regionalnu priču, onu geografsku šumadijsku, znači od Kraljeva, Čačka, pa gore sve do Smedereva, veliki je zalogaj. Ali ono što ja mislim da je i problem i čak i nas novinara i u ovoj medijskoj priči, to je što smo zatvoreni u te svoje male lokalne sredine. Kad imate priliku... Kad kažete male lokalne sredine, govorite male lokalne sredine, ili... male lokalne probleme, mislim na uopšte lokalnu sredinu i svako... Ilir je to pričao malo čas za kolege iz medija, to je da svako misli da je kod njega najgore. A zapravo nije tako. Kad krenete ovako, manje, više, smo mi svi u istim problemima. Tako da mislim, tako ja mislim da su i građani na nivou centralne Srbije manje i više u istim problemima. S obzirom da vi imate medije koji izveštavaju samo lokalno, da beogradski mediji su orijentisani na senzacionalne priče, neko nekog ubio iz lokala, ništa ne možda vidjeti, osim kad neko velike pare pokrade ili neko pogine, ili bude ubijen onako na najstrašniji mogući način. A zašto ne otvara vama lokalcima prostor? Da, ali građani zapravo onda nemaju tu neku međugradsku, da ja kažem, informaciju. Nama ljudi iz Kraljeva ne znaju šta se dešava u Kragujevcu. Ljudi iz Smedereva ne znaju šta se dešava, ne znam, Alten u Smederevskoj Palanci. Taj neki prostor smo mi prepoznali, pokušamo da gradimo takvu priču sa svojim medijom. Kažem, nama je na sreću, kroz različite projekte, kroz neka partnerstva i kroz neki drugi način finansiranja, pošto nismo išli na priču da budemo udruženje građana, zato što mislim da je to zaista ograničavajući faktor za razvoj medija, pokušavamo da prosto napravimo mediji koji posluje finansijski održivo, da ga baš briga da li će u Kragujevcu da bude konkurs. Jer mi smo počeli kad smo znali da nema konkurs. Koliki je mesečni trošak portala Presek? Mesečni trošak? Da, na mesečnom nivou, koliko trošak? Pa zavisi kako mesec. Prethodnog. Koliko smo imali prethodnog, Bože? Mislim, pa govorimo u principu, govorimo o mediju u principu ima tri čoveka. Nema tri čoveka, ima tri novinara. Šest ljudi. Šest ljudi. Ali koliko? Šest ljudi, ali u principu nama za funkcionisanje portala trebalo bi negdje oko 200.000 mesečno, 300. Da, to sam cela da čuva. Tako, tako. Govorimo o ceni od 200.000 i sad imate štampani mediji, gde samo jedna štampanje košta jednog broja, koliko, Miroslave, reci, pomozi mi? Koliko, 50.000. 50.000. Štampanje. Da. Samo štampanje. A ja zaista god se ne razumem sad to po... Ja razumem, njima treba još više novca, tako je. Televiziji treba još više, ali ne vidim sad problem u tome, to je prosto... Ja hoću da kažem upravo taj raspon manjih medija, uslovno rečeno, ipak je portal za sad... Ne, ne, ali mene zanima sad vi, evo sad što se su... Manjih medija je... Zato ja nisam ne rešila da napravimo televiziju nego portal. Manjih medija je prosto neki... manji neklasični mediji, odnosno informatički mediji, održivi, to je činjenica. Apsolutno, ali kažem, kad smo krenuli u to... Ali sad kad govorimo o nekom mediju koji je, eto, da kažem, nekom starijem mediju, odnosno elektronskim medijima... O konvencionalnim medijima, tu je već mnogo komplikovanija situacija, mnogo više toga, mnogo više obaveza imate prema državi, mnogo više obaveza, mnogo više zaposlenih. Dobro, one su skuplje, to je jasno. Naprosto, tako je. I onda... Par miliona samo za te neke države. Ako krenemo od dozvola, svi povede, znači tu samo za dozvole, recimo,
ja sam siguran bar 2 miliona godišnje, 3, što znači da tih nekih 230 hiljada ide mesečno samo na dažbine plus sve ostalo što je skupljeno. Recimo neka slobodna procena, ali i tu je sigurno. Ne mislim da je ispod, kad se doda još i soko i sve ostalo što ide, a svakako ide u tom nekom paketu da bi jedan, sad pričamo o elektronski, mi pričamo... Ne, razumem o čemu pričate, samo ne razumem šta je sad poenta. Ne, nego pomenuli smo cifre, pa sam to samo da ono, kao kažem, cifru mi je vezano za... Jer da li, recimo... Da u ovom trenutku možda mogu da budu održivi informatički mediji, odnosno news portali i razno razni. Ali mislite da je to možda rešenje za... Da svi postanemo news portal. Svi, i televizije, radio stanice, i štampa, i svi da postanemo samo... Digitalno, pa to je budućnost. Pa ne znam, mi mislite da je to rešenje. Mi kada smo pre nekoliko godina postavljali strateško opredeljenje Slavko Ćuruvije fondacije u nameri da se bavimo lokalnim medijima, veoma nas je zanimalo kakva to vrsta lokalnih medija ima najveće šanse da preživi. I tada smo mislili da su to online medije. I danas, iskreno nisam siguran, posle razgovora sa vlasnicima nekih štampanih medija koji koštaju više, ali i naplaćuju oglase i naplaćuju prodaju, oni na kraju nedelje ili meseca ipak imaju neki novac koji im se vrati, dok u online medijima vi praktično oglašavanje ne možete naplatiti. Dakle, baneri nisu funkcionisali ni pre 10 godina, ne funkcionišu ni danas. Ogroman deo kolača i za mnogo ozbiljnije digitalne medije odlazi Facebooku i Googleu. Tako da, kažem opet, jako velikim digitalnim medijima ostaju samo mrvice od tog generalnog digitalnog budžeta. Ali šta rade konvencionalni mediji, pisani i elektronski, koji nisu pod kontrolom, dakle funkcionišu poput nedeljnika Kragujevačkog nezavisno, a ne mogu da dobiju oglas? Mislim, šta se dešava? Pa ja sam zapravo hteo da kažem... Jer oni svi deluju u sredinama koje su kontrolisane. I u kome ne možeš da dobiješ oglas. Mislim, ne samo oglas, mislim, ni reklamu. Postoji deo problema sa finansiranjem medija, koji zapravo uopšte nije politički prirod. On je kod nas veoma vidljiv i prisutan u svakodnevnom radu medija, ali ja mislim da problem ekonomske održivosti medija postoji na globalnom nivou danas više nego ikada u proteklih 50 godina. I tržište gotovo da više ne postoji na način na koji je postao pre 20 godina. Okolnosti sredine, lokalne sredine kao Kragujevac ili nacionalne kao Srbije, samo dodatno otežavaju situaciju za medije. Kada bismo ipak sklonili taj sferu političkog uticaja, ostali bismo sa činjenicom da niko danas ne zna nigde od čega će se za 10 godina uopšte finansirati medije. I to je, ja mislim, dosta važno. Pa da, ali to sad ne teši ljude ni u jednom lokalu, pa ni... Pa da, nismo ovdje da tešimo. Da, nego da se nađe reše, na koji način prevaziće taj problem. Mislim, to što je globalni u redu, ali... Dakle, ovde u Kragujevcu nema političkih pritisaka, koliko sam razumela. Znači, niko... Političkog ignorisanja. Neko ignorisanje. To nema jako puno političkih pritisaka. Pa evo, sad su kolege rekli da nema te direktne. Ne znam šta je sam političkih kolega vlastnih, ali znamo šta mi građani ovde podnosimo i koji je teror. Ja pripadam jednom građaninu koji je potpisao tu peticiju od 40.000. Dobro. I pratila sam apsolutno situaciju, putovala sam čak i za Beograd, učestvovala, znači, u toj donošenju te medijske strategije za Srbiju. I mogu da vam kažem da sam ja užasnuta, da se je ovde napravljen prevara i pljačka nad građanima. Ja mogu da govorim o svoje ime, ja sam Gordana Vukomanović, ali pitajte još kog građanina, da su, znači, da je RTK finansiran iz budžeta, ali da je, znači, opterećen gradski budžet nekim kreditom nekim nepokrivenim, znači, potraživanjima, da ćete vidjeti da naplatite koliko ide u minus gradski budžet i kad ćemo mi da bankrotiramo. Ja lično se bunim, neću to da potpišem, nemojte da govorite da ne postoje politički pritisci postoje. E sad, zašto se to sve izdešavalo? Znači, mi smo prvo napravili takvu priču da je javni servis u gubitku, pa smo ga onda privatizovali, pa smo hteli da prodamo neku kuću koja je pripadala gradu, građanima i ostalima, da prisvojimo, znači preselimo nečiji privatni, izvinjam se,
nervirao. E sad samo znači, polako, pa tu smo. E sad smo znači doneli odluku da će građani, namjesto da finansiramo znači javne servise i da raspisujemo konkurse, da će taj novac biti dat na upotrebu. Mi smo sada u plusu, znači STK je u plusu, namjesto što je u minusu, a Slavica Trifunović koja je napravila sa Radomirom Nikolićem tu protivzakonitu privatizaciju i da bude pomoćnik ministra za informisanje. Pa o čemu vi govorite, ne postoje prije politički pritisak? Pa postoje. Da se slažete da su to politički? Ne, ja nismo se razumeli dovoljno. Vi ste me pitali da li postoje direktni politički pritisci što se tiče rada novinara. Pa to, o tome i govori. Pa jedno je to da li postoje pritisci u konkretnim situacijama. Neko, ne znam, pozove, sretne, pripreti, upozori, ovo ono. A sve ovo okolo što smo pričali drugo, dakle... Znači, ekonomski pritisci koji su pod direktivom... To je jedan način pritisaka. Drugi način pritisaka je, pa pritisak je, dozvolite, ako novinari nemaju materijala od koga mogu da prave informacije, taj materijal su podaci, činjenice. Mi ne pišemo novele, pa da sedimo i gledamo kroz prozor kako je vreme. Ali videla sam negde podatak da čak i privatne kompanije ovde, ja ne znam da li je tačan, dakle čak i privatne kompanije ne pozivaju nezavisne medije lokalne i ne komuniciraju sa njima, dakle na događaj. Je li to tačno ili pa nije tačno? Pa mi od privatnih kompanija imamo ih, ali ne znam, jedino, oni imaju svoje, svoj stil, svoj način komuniciranja. Mi nismo najzadovoljniji načinom komunikacije sa Fiatom, ali eto, neke osnovne informacije mogu povremeno se dobiju, ne uvek i ne na pravi način, ali što se tiče nekih drugih privatnih kompanija, mi ih nešto je bogno koliko i nemamo ovde tih jakih nekih od koji bi tražili informacije. A u kojoj meri u Kragujevcu, Marija, postoji, da kažem, solidarnost među kolegama? Ne mislim na solidarnost znači u banalizovanom smislu te reči. Dakle, da li postoji svest kolega koji se nalaze u sličnoj poziciji o tome da, recimo, zajedno možete nešto da učinite možda više nego što biste mogli pojedinačno? Dakle, da li postoji neka vrsta saradnja među medijima koji se nalaze u sličnoj poziciji? Među medijima koji se nalaze u sličnoj poziciji, da, ali u smislu kao što nam je politička scena polarizowana, tako mi imamo onu najodvratniju, dakle, najružniju podelu. Na profesionalnom nivou to. Da, na profesionalnom nivou imate onu najružniju podelu kad su mediji u pitanju pozicijalno i opozicijalno, od koje se ja ježim, to je što ga kažeš opozicijalna trafika, šta to znači? Posao medija je da izveštava, a ne da bude pozicija i opozicija, ali se na neki način je tu i, da kažem, novinarska scena onda prosto podeljena. Mi smo imali situaciju kad smo se mi onako iz tih, da kažem, drugih, opet je to nažalost ta konfrontacija sa RTK, ali je to isto dobar primjer. Kad smo tražili raspisivanje konkursa za projektno sufinansiranje medija, organizovali smo jedan protest, bili su čak i kolege iz Ćuruvije, kolege iz udruženja iz Beograda, ispred Skupštine grada, to je bilo u julu 2016. Iz svih ostalih medija su bili, osim iz RTK, koji tu visilo već privatizacije, već se znalo da ta posla neće biti ništa. Ali ste u istom momentu imali izveštaj sa te iste RTK gde se direktno napadaju ljudi koji tu protestuju, koji govore na protestu, bivša direktorka, onako najstrašnije, kao šta sad on će troši pari građana Kragujevca. Dobro, ali da li možemo sada podignemo tu situaciju na jedan principijelan nivo? Šta je rešenje, kako bih rekla, ja razumijem da postoji lokalni sukob i obračun i svega i svačega. Ali da li imate lokalne, imate nacionalne. Koji je po vama način da profesija, ako je moguće, u Kragujevcu novinarska stane i kaže, ok, mi sad treba... Na istom nivou kao kad se skupljala medijska koalicija. Vi tu imate UNS i NUS koji su u tom momentu 2010. 12. kad se to radilo sude oko zgrade. Danas oko te zgrade ratuju. Imate Anem i Local Press koji opet se oko tih, da kažem, ovde imate elektronske, ovde lokalne medije i oni su seli i rekli, ajte ovako, ovo su pa medijska, ovo su novinska, ajmo da nađemo minimum zajedničkog interesa i da napravimo medijsku koaliciju.
Ista priča vam i s novinarima. Šta je minimum zajedničkog interesa? Ako mi imamo interesa da imamo ono dostojanstvenu profesiju, da radimo posao svoj kako treba da ga radimo, ako je to naše, šta god je već, ne znam, da beremo jabuke, šta god da nam je, hajde sedmo, da bi se uopšte pokrenulo tako nešto, prvo moramo sedmo da razgovaramo. Mislim, da li minimum zajedničkog interesa profesije novinarske u gradu Kragujevcu može da bude da se natera gradska vlast da počne komunicira s medijima? Naprimer. Naprimer, da. Pa da li oko toga možete da se okupite? Mislim da... Dobro, sad ti pita lično mene. Pa pitam vas i Miroslavne, mi pitam onako, pitam, prosto pitam. Evo, ja ću da vam kažem, to je nemoguće. Mislim, možemo... U interesu svoje publike, naravno. Prvo, poslednjih, ne znam, deseta godina, od kad traje ova kriza, pa i medijska, kragujevačko novinarstvo je u odumiranju. Čak nas je i fizički mnogo manje nego što je bilo svoje vremena. Vidim 100 novinara da je napustilo u Kragujevcu. Prvo ukidaju se neka dopisništva ili broj dopisnika koje imaju centralne novine i ne znam, televizije, ovo ono, ko sve ima. Znam da su neke kolege tu ostale bez posla. Veliki broj ljudi koji radi u radioteleviziji u kanalu 9, na jedan ili drugi način su otišli, neki sede kod kuće, neki rade nešto treće, neki ne rade ništa, neki voze taksi, to su novinari, bivši. Ovi stari polako umiru, imamo i taj prirodni odliv novinara koji... A ne znam, mladih novinara sve manje, i ja već godinama svako me ko me pitao, neke dece, rekao sam sve, samo nikada nemojte u novinarstvo. Pa kako ćete vam doći? Pa mislim, ne bih volio da se ta deca koja eventualno se opredele za ovaj posao se zlopate dalje. Ja ne vidim da će skorije nešto biti bolje u ovoj profesiji. Ilire, da li nacionalno udruženje, ajde tako da kažem, nacionalne asocijacije medijske, u kojima je i fondacija Slavko Ćuruvija aktivna, dovoljno, ne samo u Kragujevcu, dovoljno brinu o kolegama sa lokala, kojima je potrebna možda i veća pomoć, i logistička i svaka druga, u odnosu na medije u Beogradu, koji žive očajno, ali ipak bolje u odnosu na lokalnu sredinu. Mislim da sigurno ne brinu onoliko koliko je potrebno. Mislim, taj problem postoji i za nacionalnim medijima i novinarima koji rade u njima. Udruženja su, kao i mediji, različitim problemima iscrpljena. Možda modeli po kojima su organizovani nisu danas toliko funkcionalni koliko su bili pre 20 ili 30 godina. Možda treba naći nove, da se ustanovi taj odnos sa onim što se naziva baza, članstvo udruženja. Imam utisak da tu postoji ogroman prostor za unapređenje u svim udruženjima. A onda posebno u delu u kojem govorimo o zastupanju i odbrani interesa lokalnih novinara, lokalnih medija. Naravno da je to duboko u zapećku u odnosu na nacionalnu scenu. Nama je razlog, pa u jednoj meri razlog za osnivanje fondacije i u dominantnoj meri razlog za pokretanje ovog projekta upravo shvatanje da u Beogradu gotovo da niko ne priča o lokalnim medijima i o tome kako je informisanje van Beograda. Mislimo da je to jako... A šta je cilj celog projekta? Mislim, šta treba efekata da bude? Efekti postoje na nekoliko nivoa. Ako krenemo od fondacije kao nosioca projekta, za nas je važno da posetom, obilaskom ovih 8 gradova i razgovorom sa lokalnim novinarima i urednicima i vlasnicima medija i tamo gde nam se posreći predstavnicima lokalne samouprave, a mislim da nam se baš nije mnogo posrećilo do sada. Uopšte ili nije mnogo? Mislim da na par mesta možda jesmo dobili manje ili više formalni odgovor na molbu za razgovor, ali suštinski kvalitetnu komunikaciju čini mi se da nigde nisam postigao. Morao bi da se vratim kroz svaki pojedinačni grad, ali to mi je utisak. U svakom slučaju mi učimo o tome kako stvari funkcionišu na lokalu i u čemu su različite, recimo, među Subotice i Požarevca i Novog Pazara i Kragujevca. Onda u nekom širem krugu mislim da u nekoj meri doprinosimo da se u tim gradovima
koliko god izgledalo za kolege novinara da su to teme o kojima svi sve znaju, da se ipak možda kroz razgovor dođe do nečeg novog i možda u nekom ishodištu upravo do konsenzusa koji si pomenuo. Jedan od proizvoda ovog dijaloga koji organizujemo jeste neka lista zaključaka i preporuka sa kojima, što je najmanji zajednički ili najveći zajednički sadržalac, kako se kaže, za sve one s kojima smo razgovarali u lokalu. Dakle, ono oko čega se oni slažu. Šta su problemi, šta je lista problema, šta je dijagnoza lokalne medijske scene i šta se misli da bi moglo biti bolje. I mi verujemo da je već taj proces takav da može da unapredi stvari. A šta se čini u situaciji u kojoj većina medija, koliko ja mislim, poznajem i razgovaram sa ljudima i pogledala sam te neke načelne vaše zaključke. Dakle, tu je tu preporuke neke su, znači iz projektno su finansiranje da se popravi, pa medijska strpa, bla. Kako popravi, čak i da se postavi konsenzus među medijima u ovih 8 gradova lokalnim, dakle da se nađe maksimalan zajednički interes, kako ti da postigneš bilo kakvu popravku pozicije kada ona pre svega zavisi od nekog sistema koji ne želi u tome da učestvuje? Pa to je ili odbija da... Treći nivo, ako ne deluje ovaj projekat, ne mogu da tvrdim sa sigurnošću da će delovati na veoma moćan način, zaista promeni nešto, ali pokušavam. Dakle, kao što znamo, jeste u toku priprema te medijske strategije, nakon što je pustio u javnu raspravu, bit će prilike da se nešto o tome kaže u tom tekstu i može da se u nekoj meri na taj tekst utiče. Onda dolazi faza u kojoj se pišu, u kojoj se menjaju zakoni i podzakonski akti, skladno rešenjima koje donese nova strategija. I mi ćemo i tamo biti sa onim što smo videli da su problemi i sa onim što smo videli da su moguće rešenja u ovih 8 gradova. I to ima neku težinu kao argument. Ako kažeš u ovom gradu svi sa kojima smo pričali su rekli da je problem u tome. U 8 gradova su svi rekli isto stvari. Onda je to već nešto sa čim to na nacionalnoj sceni ima težinu. Mi s druge strane imamo na delu u našoj državi proces potpunog zatvaranja institucija i isključenja javnosti, kako šire javnosti, tako i stručne javnosti, iz procesa definisanja ne samo zakona, nego bilo kakvog strateškog njenog usmerenja. Ti ćeš pričati sutra na tribini u Beogradu, na kojoj ćemo imati predstavnike obrazovnog sektora, pravosudnog sektora i medija, kao tri sektora u kojima je država struki rekla ne zanima me šta ti misliš, ja ću sama da napravim ovaj ustav ili ovu medijsku strategiju. Dakle, dok je tendencija na nivou države takva, mi zaista ne možemo da uradimo puno. Ali u momentu kada se otvori taj prozor, mi možemo da proturimo neke argumente i neke rešenja, mi ćemo kao fondacija i druge organizacije koje se ovim bave biti tamo sa nečim što mislimo da su dobri argumenti. Ako neko ima neko pitanje, može slobodno da se uključi. Sad Polaković privodimo kraju. Marija, nešto si htela da... Ne, samo jednu stvar. Ja mislim ono da jeste rešenje, to je da se... Konačno, kad su mediji u pitanju, reši šta se hoće s tim, jel hoćete regionalno, jel hoćete da izađe država iz medija, nećete. Mi već 10 godina smo u nekom međuprostoru i nikako da se kaže, hoćemo ovo i sad ćemo to da doteramo do kraja. Nego stalno imamo neke poteze napred-nazad. Vi u situaciji kad nemate izvesnost, onda nemate ni normalno funkcionisanje. E sad, u kojoj meri, to sad hoću pred kraj, u kojoj meri upravo ta situacija i ta konstantno bavljanje profesije, mi se stalno sami sobom bavimo. Poslednjih 3-4 godine, da. I to kako nam je teško i pokušamo da nađemo... Dok su se odluke donosile, baš se nešto i nismo mnogo, ali... Dobro, ali u kojoj meri bavljanje profesije sobom, ne mislim da ne treba profesija sobom da se bavi, naravno da treba, zapostavljamo sobstvenu publiku i zapravo ne uspevamo, evo vi ste pokrenuli novi portal, to su nedeljnici, kažete 40.000 ljudi je potpisalo za RTK, ne komuniciramo na pravi način, baveći se sobom, ne bavimo se potrebama i očekivanjima publike i onda nemate ni poverenje. Da, ne, mislim poturam tezu. Problem je zato što je to takođe problem građana, kad pogledate. Mada imate zaista i redakcije i portala koje su otišli u dubiozu, koje kad pogledate samo sa tim, ali negde je jako teško meriti. Iskreno, jako je teško meriti. Sad da kažeš, hajde, ja verujem da je građanima više dobre priče o tome, ali šta onda sad da se pravimo da to ne postoji? Ne, nego je poenta zašto građani ne osjećaju da su problemi medija i njihovi problemi.
zato što ne rade to, medijima, eto, to je nekako, valjda ne umemo da im objasnimo konekciju. Šta bi time dobili, oprostite, kada bi oni to... Pa ako oni ne znaju, ne znam šta bi dobili, ali ako ja kao građanka Kragujevca ili ne znam bilo kog grada, Zrenjanina u kom sam rođena, ne znam da li je voda u Zrenjaninu ispravna ili nije, mora biti i taj problem tog medija koji me nije obavestio i tih novinara i moj problem. Ja mislim da 90%, znači, javno ja zapravo svih 100% građana znaju jako koji su problemi kragujevačkih medija, samo u zavisnosti od toga da li su svrstani na ovu ili na ovu stranu. Ali recimo građanima... Oni koji su pristalica medija, da kažem nezavisnih, ali dobro, nije to pravi izraz, ali oni koji su pristalica ili opozicioni, koji evo Mara ne voli taj termin, ti su uz medije građani, oni ne mogu ništa da učinu. Ali nije stvar da li je uređivačka politika provladina ili opoziciona. Vi možete da imate pisanu novinu koja je konzervativna i nije, pitanje da li je profesionalna. Publika RTK neće videti da ih vlast zavlači ruku u džep i izvlači pare iz budžeta. Inače, i da... nego to im nije bitno, bitna im je politika. Pa zato su tu mediji da im objasne da to mora da im bude bitno. Mislite da nije jasno? Ja mislim da Miroslav Jovanović da se mi neovisno, mislim da se mi neovisno svi iz Evo, Miroslav Jovanović, da im objasnimo to. Ma ja ne mislim da to biti problem Kragujevca, mislim da to problem cele Srbije. Ja, nego mislite samo... da je to problem, mislite da nismo dovoljno kao mediji ja mislim da. Nacionalne Srbije objasniti građanima? Su... Ne, mislim da ne. Ja mislim da nismo u onom jedina situacija je bila, se izvinjam što kao moderator se uključujem u debatu, ali jedna jedina situacija, pošto je većina kolega, mislim, u kojoj su građani bili spremni jednom da trpe batine zbog jednog medija, je bila 96. zbog 92. Jer je tada su Beograđani, koja se čula u krugu dvojke. Tada, super, možda druga. Jer su tada građani osjećali da brane svoj interes, jer su osjećali da ta 92-ka i zbog ovoga i RTK svoje vremeno, da rade u interesu... Znači da se promenilo 96. Pa ne, hoću da kažem, ne, znam da se promenilo, ali da publika osjeća da mi radimo u njihovom interesu, da bi bila na našoj strani. Naravno. Znači, građani su stavili pitanje je bilo potpuno pogrešno koje su zaposleni na RTK postavili, da li ste za opstanak RTK? Građani su potpisali, znači oni su prepoznati i treba informacije. Mi ovdje imamo dva problema. Prvo, gradska vlast, lokalna samouprava je prekršila način kršenja projekta zakona, finansiranje RTK, bar 5 važećih zakona. Znači, prekršila je zakon o javnom informisanju, zato što ne raspisuje konkurs i tako dalje. Prekršila je zakon o javnim nabavkama, ovo oko oglašavanja. Evo da pohvalim portal, pisali su o tome. Zakonito postupanje, ovo nije bilo da li je 5 zakona. 5 zakona, ali mi novinari nemali smo mogućnosti da vodimo sporove i tako dalje, tu bi možda mogla fondacija pa udruženja pa tako dalje. I ono što se do sad nikada zaista nije dogodilo, to ste mi pomenuli Miroslav Jezdari, ta nesolidarnost, ljudi koji sede tamo na radio televiziji Kragujevac i koji sebe zovu novinari, imamo s druge strane novinare koji se, ne samo novinare, novinare koji se bore za fizičke opstanak, za taksi i tako dalje, i imamo medije koji će da prestanu da postoje, znači ne postoji, ne mogu, tu je i vodstvo pravo, evo i sad je od nekog vremena sam i ja vlasnica jednog portala, znači ne mogu portali da dobro do građana. Ja sam jutro svidela neku informaciju, zvanična statistika, 30% domaćinstava u Srbiji nema kompjuter. A od onih što imaju, da onda sedu, znači prosto nije, ne mogu da dođu do informacije. Jeste htjeli vi nešto, Miroslave, da kažete? Ja vam predlažem da polako privodimo kraju, pošto ako... Pa ne, samo sam htio da kažem ako već... Ili već sad, izvolite se. Ima nekih zaključaka ovde. Ne, ja hoću da... Ne mislim da u vaše ime ja zaključujem, nego ovo je... Upravo hoću taj posljednji krug pitanja da počnem. Ovo je nešto što je se mnogo puta čulo. Ako se nešto bude menjalo prvo u toj strategiji, za koju niko ne zna šta ću da pišem, pa ako onda bude bilo promjene zakona, i ako ostane ovo projektno sufinansiranje medija, onda to stvarno treba mnogo preciznije zakonski definisati. Ne ovako kako je sada, ovako je, može i ovako, može i onako, hoću ili neću, bez ikakvih posljedica. Da li će to biti ono što je svojevremeno pre usvajanje važećeg zakona UNS predlagao 2% budžeta ili nešto drugo, ali nešto obavezujuće za lokalne samouprave, pa i za državu naravno, mora da postoji. Evo vidite,
koliko ja pratim, a pratim, čini mi se dovoljno, ovih godina se jedino po meni grad Šabac ponašao na pravi način. Oni su ljudi i prethodne i one godine, ja mislim, već u novembru ili decembru raspisali konkurs za ovo projektno sufinansiranje za narednu godinu, već su u februaru imali odluke i onima koji su prošli na konkursima podelili novac. Mislim, šta znači sada imati projekat, projektno finansiranje, raspišeš konkurs, na primjer, u novembru, decembru tekuće godine, onda on istekne prošla godina. Ti mediji koji očekuju novac treba da prežive sve to vreme, naravno. I jednostavno moraju da postoje nekakve sankcije za lokalne samouprave, odnosno za te nosioce javnih funkcija koji ne poštuju taj budući zakon. Istovremeno sam, lično sam, sada mnogo više nego pre nekoliko godina protiv regionalnih javnih servisa. Ranije sam se i dvoumio bio i ovako i onako, međutim, vidjevši sada koliko ovi nacionalni javni servisi, kako oni rade i pod kojim su oni političkim uticajem, onda mogu da zamislim kako bi to izgledalo na regionalnom nivou. Ja mislim da bi to bila klasična politička televizija. Marija, na koji način, mislim, da li sedeti i čekati novo projektno finansiranje koje će biti možda zakonski uređeni ili postoji druga šansa da se... Pa ne, prosto zadatak menadžera i vlasnika svakog medija da se brine o svom mediju, to nema šta, mora da posluješ u uslovima koji su trenutno. Ono što ja kažem, malo čas sam to vam spomenula i zaista mislim tako, dajte, rešite šta hoćete, hoćete se povučiti iz medija, hoćete da privatizujete tanje, da se prosto priča završi do kraja i da se stavi tačka. Meni je apsolutno sve jedno da li će RTK da bude regionalni javni servis ili neće. Iz pozicije mog medija. Zaista mi je apsolutno sve jedno. A iz pozicije građanke? Iz pozicije građanke u ovom momentu sa ovakvim statusom svakako da mi nije sve jedno. Znači iz pozicije mog medija baš me briga, ne radi šta hoće. Ali iz pozicije građanke, da vi sad uzmete, ne znam, 136 miliona, pa date toj televiziji da se pokrije ovo i ono, pa sad, ne znam, raspisujemo nabavku, pa hoćemo da privatizujemo, nećemo da privatizujemo, ajde, završite posao. Ali kako, recimo, ajde, samo to i tu neka bude deo ovog kako privodimo kraju sve, kako jedan portal, evo i koleginica je malo čas spomenula i ona radi istup na portalu, dakle, na koji način da zadobiju ti novi mediji poverenje publike kakve imaju konvencionalne. Dakle, nije to samo pitanje da li neko ima kompjuter ili nema. Digitalni mediji koji posluju na internetu su zapravo nešto što će se, po mom ličnom mišljenju, u budućnosti tek razvijeti. Postoji zapravo taj podatak koji on kaže, ne znam, 30% građana imaju računar, super, koliko ih ima telefon. Pa, upravo to sam htjela. Drugo, da se ne lažemo, većina ljudi danas se informiše scrollujući Facebook ili Twitter. Ako tu doprete kao mediji, pa ovo ili onaj, vi ste završili posao. Mi mnogo više, trenutno, kad su digitalni mediji u pitanju, a to se pokazalo onda kad je Facebook promenio algoritam, krenuo sa eksperimentom i sa raketicom, zapravo zavisimo od Facebooka, nego od projektnog sufinansiranja. Da, koji je trenutno problemčiću, ali dobro. Ilire, da završavamo ovu priču, dakle, imate ovo istraživanje. Da li misliš da, ovo što si malo čas pomenuo, da situacija u medijima na lokalu može da se promeni na način da se utiče na medijske strategije, na podzakonska akta i tako dalje, imajući u vidu da već postoje pravila, pa i zakonska, koja, na primjer, grad Kragujevac ne poštuje, a to je da odvaja novac za projektno finansiranje. Dakle, šta nam garantuje čak i da najbolja i najidealnija medijska strategija bude i najbolji zakoni na planeti Zemlji, da će to da bude u praksi sprovedeno i da će se tako postupati i da će svi mediji biti jednako tretirani? Pa kao što si precizno primetila, ne garantuje nam apsolutno ništa. Dakle, mi u ovom trenutku već imamo zakone koji su u nekim segmentima dobri i što nas je precizne definicije koje se blatantno krše kada god postoji oportunistički razlog za to, kada god neko ima direktnu korist od toga. Kao što je Marija rekla na samom početku, svako se pravilo i svaki se zakon može okrenuti na opačke.
i niko zbog toga, u ovom trenutku barem tako izgleda, neće trpeti posledice. Mi smo kao Grupa za slobodu medija podneli onih 13 zahteva u novembru, koji se tiču različitih problema medijske scene u Srbiji. I vi kada pogledate te zahteve, oni su zapravo prozaično ne zahtevi. Negde polovina kaže državi poštuj zakon koji si donela, a druga polovina kaže nemoj da radiš protiv zakonite stvari. Dakle, isključivo se svodi na to da ono što je već u regulativi bude primenjeno. Ne mislim, s druge strane, da to što država zloupotrebljava zakonski sistem ili oni koji se predstavljaju kao država, što zloupotrebljavaju sistem da bi opstali na moći, da to znači da nema svrhe raditi na poboljšanju regulative. To samo znači da to ne smije biti jedina stvar. Dakle, dok ti nacionalni akteri, kao što su novinarska i medijska udruženja, međunarodna zajednica u delu u kome može da pritisne spolja, posebno Evropska unija, da se medijski zakoni primenjuju, jesu važan deo te načina, ali ne dovoljan. Drugi deo jeste odnos medija sa građanima, bar tako ja mislim. Dakle, u momentu kada mi uspemo građane da ponovo zainteresujemo za sudbinu medija, da stanu i da ih brane, mi ćemo možda imati neke šanse da zaštitimo medije. Mi u ovom trenutku takvu situaciju nemamo, ali čvrsto sam uveren da ako rješenje postoji, ono je tu i to zapravo nije rješenje u poboljšanju, u ovom trenutku, u poboljšanju situacije za medije na lokalu, već u usporavanju njihove propasti. Do trenutka kada okolnosti budu drugačije, da možda mogu da se razvijaju, sad je, mislim, jedino realno da usporimo propast i da sačuvamo ono što se sačuvati može kako u infrastrukturi medija, tako i u znanju o tome šta je novinarstvo, u integritetu, u sećanju jednog društva, čemu mediji zapravo služe. I zato mislim da je koliko god da izgleda nekada besmisleno to što radite, što radimo svi mi, vi i mi zapravo čuvamo to nešto što je ostalo novinarstvo. I za 10 ili 30 ili 100 godina, kada se stvari budu promenile ovde, one će se nasloniti na ono što vi radite danas. I zato je to važno. Eto, to je to što imam kažem. A da li je utešno? Pa ja sam pokušao vući. Hvala što ste bili na tribini. Možemo da se malo...